Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Dedmilete kuhinje. Ja se uvek radujem i uvek mi bude drago što s vama, što se kaže, družim. Kuvamo u Dedmiletoj kuhinji i naravno u Dedmiletoj kuhinji uvek ima lepih recepata. Danas za promenu, malo vi ste navikli u slatkiše, malo se vraćamo i u slane recepte. Pravimo musaku sa keljem. Ajmo ljudi. Pošto krećemo sada da pravimo ovu musaku sa keljem ovde kod nas u našoj Dedmiletoj kuhinji, ja ću prvo, kao što sam uvek i vas navikao, da vam kažem šta je potrebno za ovaj današnji recept. A to je pola kilograma mesa junećeg. Evo ga, mlada junetina. Ovde smo stavili pola kilograma kelja, isto evo takođe lepa, našao sam je na pijaci. Pola kilograma krompira koji ste sečete na kocke, evo vidite ovako na kockici, ja sam već sipao u vodu. Ovde smo stavili jednu pavlaku, stavili smo mozzarella sir, evo jedna kesica, to sam ja uzeo. Pripremio sam soj biber i uzeo sam ovde 2 kašike, to je 2-3 kašike pesta. Znači, sada idemo, stavit ćemo na šporet vodu, jedan lonac sa vodom koji treba da provri i onda ćemo da izblanširamo prvo kelje. To naravno treba da znate kako se radi, a vrlo je prosto, ne treba da vas učim. Kad provri voda, potopimo liske, izvadimo i stavimo u hladnoj vodi. To je sve što treba da radite. Pre nego što ih potapate, naravno uvek očistite kao kad sarmu listuje od sarma, očistite znači ovaj deo koji je tvrdi od liske. Evo, pogledajte. To je jedino što trebate da radite. Krompir ćemo da obarimo i onda idemo dalje. Evo ja sad ovde ću da izblanširam kelj. Rekao sam vi već to znate, ali evo čisto da vam pokažem. 3 minuta, vrela voda, posle toga idemo u hladnu vodu. Sad to vadimo, evo vidite ovako liske. Stavljamo ih odmah u hladnu i idemo dalje. Sada kada smo izblanširali znači kelj, evo ovako, odmah po 2 liske i jednostavno ovako, vidite, sečemo na prutove, evo tiče i onda na kockice. Znači sad okrenemo kako god hoćete, možete ovako, to bi bilo sve, stavljamo po strani i pravimo ovako kockice. To je to. Za to vreme smo stavili krompir da nam se skuva. Skuvat ćemo krompira, pola kilograma krompira i onda idemo dalje. Eto, to ćemo sada da ovako radimo, da malo i kažemo nešto u vezi ovog recepta, a to je da je ovo jedan izvanredan recept, što je najvažnije zdrav, znači jako zdrav, jer i sami znate da je kelj jedan od zdravijih, što bi se rekao, sastojaka u hrani i veoma se lako sprema, znači sad je za ovo prolećno vreme izvanredan, nema puno problema da ga napravite, znači to možete da uradite veoma brzo, a što se ono kaže, nije mnogo ni skupo. Znači, može da prođe na ovo današnje vreme i jako jeftino. Tako da ja predlažem ovo kao jedan ovako lep domaći recept za jedan ovako prolećni ručak, upravo ovu musaku sa keljem. Sad ćemo da sipamo malo maslinovog ulja. Pravo, lepo maslinovo ulje. I sada idemo da sipamo tu meso. To ćemo na laganoj vatri da prepržimo, znači nemojte da vam bude jaka vatra, na laganoj vatri i polako ćemo to da stavljamo dok se lepo ne uprži. Evo ovako, znači sad smo ovo na laganoj vatri, znači ne treba da bude, vidite, to je sasvim lagana vatra, vidite kako lepo to se upržava. I sada kad smo to otprilike, evo vidite ovako, s jedne i s druge strane lepo onako upržili, to ćemo još nekih par minuta, dodat ćemo sad malo soli, evo ovako malo soli, posolimo i malo bibera, ništa nam to više ne treba, evo ovako, i nastavit ćemo sad to da lepo upržimo još malo i onda to vadimo na jedan tanjer ili jednu činicu, a ovde ćemo da stavimo kelje, znači ovo ulje gde smo pržili i meso. I isto ćemo kelja tako nekih 5 minuta da lepo malo upržimo. Nemojte puno da se ne raspada, nego nekih 5 minuta je sasvim dovoljno, ali ponavljam na laganoj vatri. Sada ćemo u ovo ulje kad smo procedili, gde smo pržili meso, da stavimo kelj i to ćemo isto malo na laganoj vatri da upržimo. Ništa puno, znači da se ne bi raspalo. Nekih 5 minuta na laganoj vatri ćemo to fino mešati i to bi bilo sasvim dovoljno. Ovako. Za to vreme dok ja sad ovo fino ovdje mešam, ja ću opet vas da pozdravim, moje dragi pratioce.
sve divne dame koje mi najviše pišu i oni su moja najveća podrška, dobre i poštene domaćine koje slušaju sve žene. I naravno lajkujte, ostavite komentare, prijavite se, pritisnite zvonce kao što uvek radite da vidite šta se dešava kod idete u kuhinji, a ja ću da se trudim da vam uvek ovako priredim dobar i lep recept. I ovdje ćemo malo da dodamo soli. Evo ovako. Nemajte puno, znači malo onako, da ga malo, što se kaže, s biberom isto odozgo pospemo i to je sasvim dovoljno. To ćemo da umešamo isto malo. Još malčice ovako u ovom sosu od mesa i onda idemo da to fino posle slažemo. Evo krećemo sa ređenjem. Krenut ćemo od kelja. Ovo malo ako ste videli unutra, to je uvek kažem, to je za drugi kanal koji ja snimam. Znači krećemo sa ređenjem, prvo ćemo stavimo kelj. Evo ga. Vidite kako se fino, kako bih ja rekao, upržio malo na ovoj smesi od ovog mesa da mi voda na usta ide. Odmah zatim ćemo da stavimo krompir. Evo ga krompir. Evo ga to i meso. Znači sad ćemo meso da stavimo. Znači lepo fino to meso odozgo. Ja ovo uživam ovome, verujte mi, meni je ovo tako lepo da ja bi ga jeo ovako, ali ne mogu. Moramo da idemo jedno 20 minuta na 200 stepeni u rernu da bi dobili pravi, što bih ja rekao, gurmanski ukus. Znači sve ćemo lepo da stavimo. Sad pavrku smo stavili i na kraju pesto. Evo ga. Znači njega. I sad ćemo da uzmemo jednu kašiku, varnjaču, šta god imate, nemojte samo viljušku, ona je jako mala. Evo ja ću uzeti ovu moju s kojom sam radio. Evo, pogledajte, i to ćemo sve lepo sjediniti. Znači umešati, uključili smo rernu na 200 stepeni i nosimo nekih 20 minuta. Nemojte više od 20 minuta, ali naravno pratite, gledajte u vašu rernu jer su sve rerne drugačije. Evo kad sam sve to sjedinio, poravno sam malo gore, ne treba poklopac, 20 minuta idemo da pečemo 180 stepeni. Ajde. Evo, ja sam ovde seo, završili smo s ovom današnjom lepotom od klope, jel? Jedan divan, izvrstan ručak, evo, pogledajte, bogat vitaminima i sad ću ja to fino da probam, da vam kažem kako je ispalo. Dragi moji prijatelji, jedva čekam da probam. Znači, nekih 20 do 25 minuta smo to fino na laganoj vatri u rerni, 180 stepeni, to lepo pekli. Evo, sad ćemo probamo. Ja volim ove zdrave hrane. Evo, još jednu počenicu ću probati. Neću da hvalim, ja nikad ne hvalim ono što pravimo na Demetovoj kuhinji, ali jedan izvrstan prolećni ručak. Ako vam se sviđa ovo što smo pravili danas kod Demetovoj kuhinji, lajkujte, ostavite komentare, prijavite se, pritisnite zvonce da vidite šta se dešava u svakom narednom klipu. Uživajte u ovom divnom ručku, ja vas ljubim i pozdravljam.